nisam dovoljno upoznat sa konkretnim predlogom, ali iz ovoga što je rečeno da ministar odbrane Kosova, kako oni kažu, mi kažemo Kosovo i Metohija, nudi Srbiji da potpiše mirovni sporazum ili sporazum o nenapadanju, to je pre provokacija nego ozbiljna ponuda koja doprinosi pacifikaciji prostora i skidanju tenzija. Ne postoji u istoriji, makar ja ne znam, nešto slično da centralna država sa svojom separatističkom pokrajinom, odnosno sa upravom separatističkom, dakle ne postoji u istoriji sličan pandan, sličan mirovni sporazum, ili ja dovoljno ne znam o tome. Bilo kako bilo, Srbija Kosovo smatra sastavnim delom svoje državne teritorije. Ovde se radi o teritoriji, ne o narodu. I sve dok Srbija ne pristane ili ne bude primorana da se odrekne dela svoje teritorije, ona, dakle, ne može pravno gledano ni da potpisuje bilo kakve sporazume. Celokupna situacija na Kosovu i Metohiji je proistekla iz međunarodnih sporazuma i međunarodnih aktera koji sponzorišu kosovsku nezavisnost delom. I s druge strane, Srbija jeste potpisnik Kumanovskog vojno-tehničkog sporazuma, to je tehnički sporazum o rasporedu vojske, jedinica, izmeštanju vojske i tako dalje, što je imalo užasne posledice i po srpski narod, jer oko 200.000 izbeglica je bukvalno otišlo sa Kosova posle tog sporazuma, a ne pre. U tom smislu, dakle, taj tehnički Kumanovski sporazum, rezolucija 1244, koja je još uvek aktuelna, su međunarodni pravni okvir koje Srbija poštuje i u kojima se ona kreće. To bi valjalo da i ta separatistička uprava na Kosovu primenjuje u smislu da odnos Srbije prema teritoriji je nepromenljiv u ovom trenutku. Ali prema narodu može biti promenljiv. Neka Kosovo, neka Albanci upravljaju prema sopstvenim zakonima, neka biraju sopstvene organe, predsednika, kralja, šta god. Ali državni okvir mora da se poštuje. I sve dok Srbija ne odluči tako, to će obavezivati i ovu i sve buduće vlasti. U protivnom, to je akt vele izdaje.